Je li vama vruće? Još jedan toplotni talas, a tek je pola leta prošlo. Još pola je pred nama. Srećom, mi u Kovačici imamo pravu letnju oazu. Hajte sa mnom da vam pokažem. Nema razloga za brigu. Kovačica ima bazene. Ili je bar nekada imala. Pogledajte ovu predivnu vodenu površinu iza mene. Samo što je vode iz nekog razloga nestalo. Ako ste želeli bazen bez gužve, dobili ste ga. Ovdje smo nekada kao mlađi slušali smeh dece, prskanje vode u bazenu, zvižduke spasilaca. Danas čuje se samo tišina i pustoš. Na ovom bazenu neka deca su učila da plivaju. Odavde su izlazili budući republički šampioni u plivanju. Iz sredina, iz cele Srbije, iz Beograda, iz regiona, Evrope. Nekada su dolazili strani zvaničnici, predstavnici, koristili ovde kongresnu salu, koristili bazene, restoran, bungalove za odmor. Ovde je leti, ali i tokom cijele godine živela Kovačica. Znate, najlakše je reći, za sve je kriva bivša vlast. I jeste, kriva je. Neodgovoran menadžment, loše upravljanje, nesposobno osoblje, sve to zajedno nije moglo da da dobar rezultat. Ali nešto je dobro uradila ta bivša vlast. Napravila je ovo. A šta ste vi uradili, gospodo naprednjaci? Vi ste uspeli ovakav potencijal da upropastite i da nam ostavite ovako ruglo, da leti nemamo gde da se osvežimo i da ovo bude sramota za celu našu opštinu. Kovačica nema reku, Kovačica nema jezero. Kovačica od pre nekoliko godina nema ni jedan bazen. Ali šta imamo? Imamo rekordne temperature. Ovaj bazen ovde nije uništio korov. Ovaj bazen je uništila ravnodušnost onih koji je trebalo da o njemu brinu, kao o javnom interesu svih građana naše opštine Kovačica. Kada sposobni ljudi ćute, a nesposobni upravljaju javnom imovinom i javnim dobrima, ovako izgleda jedna opština. Kao ruglo i kao propast. Kovačici ne treba čudo. Kovačici treba odgovornost. Trebaju joj odgovorni ljudi koji će brinuti o javnom interesu i o svim njenim građanima, naročito o deci i o mladima, o porodicama. I znate, deca ne mogu da žive od praznih obećanja. Njima trebaju igrališta, bazeni, mesta gde mogu zdravo da se razvijaju i rastu, napreduju. Trebaju im bazeni, otvoreni, koji rade, u kojima ima vode, a ne zaključani i zarasli u korov. Kovačici treba odgovornost.